Radujem se večeras da imam tu prednost da vam kažem nekoliko interesantnih predloga kako biste mogli da napravite taj ukusni napitak koji nije baš tako zdrav kada ga naručujemo po kafićima ili po slastičarnicama. Znači, ima neku hranjivu vrednost, ima donekle neku korist, ali ja ću vam večeras predložiti jedan napitak koga ja zovem toplom čokoladom u mojoj verziji i u stvari sam želela da taj napitak koji svi volimo i bez obzira da li ste deca ili ste odrasli, vi volite da uzmete toplu čokoladu, barem ja, i nekako sam htjela da pronađem nekakav recept koji će moći da zameni, ali da mi isto bude tako ukusno. Jer hrana mora da bude ukusna da bi dobro delovala na naše zdravlje. Ali nije jedini uslov da bude ukusna, mora da bude i zdrava. Ali ako jedete zdravu hranu koja je bljutava i neukusna za vas, onda zaista to slabi vaš organizam i vodi vas u bolest. Znači sve što spremate i od najzdravijih namirnica, to ništa ne treba da bude neukusno. Naprotiv, treba da bude ukusno i da uživam u tome. I možda ste i primetili sve te recepte koje vam ja predlažem, to su neka vrsta zamena za te recepte koje vi volite, a koje nisu baš zdravi, koje ne samo da nisu zdravi, nego umeju da budu i štetni za naš organizam i pogotovo za organizam naše dece. I ja sam vam dala prilično recepata do sada, što za slana, što za slatka jela, i zaista hvala vam za svima vama koji ste mi poslali poruke i rekli da to sada pravite, da uživate u tome i da niste mogli ni da pretpostavite da je to tako ukusno. Pa evo, ja sam sigurna da će to tako da bude i za ovu toplu čokoladu. I ono što želim da vam kažem, ja ću u toj toploj čokoladi koristiti kao zaslađivač urme. Znači, neće biti belog šećera, neće čak biti ni nekih drugih zaslađivača. Vi naravno možete da uzmete koji hoćete zaslađivač, ali ja sam htjela da to bude urma, jer urma, iako je vrlo slatka, što doprinosi boljem ukusu, ona nema visok glikemijski indeks, naprotiv, ona ima glikemijski indeks 42, što po onoj skali u stvari je nizak glikemijski indeks, jer ima dosta vlakana. Ona ima jako puno pri tome aminokiselina, od kojih je najzastupljenija glutaminska, dakle vrlo hranljiva namirnica. Ona ima toliku količinu antioksidanasa koja je veća čak i od limuna, pomorandže i borovnice. Antioksidansi štite naše telo od propadanja, daju nam imunni sistem, štite nas od kancera, a naravno tu su, pored antioksidativnih, fenolnih jedinjenja. Ima 40 fenolnih jedinjenja. To je jedna fantastična cifra, zato je jak antioksidans. I ima naravno mnogo minerala, vitamina, mikroelemenata, kao što su kobalt, kao što je cink, kao što je hrom, kao što je bakar, mangan, selen. Recimo ima i selena, nema mnogo, ali ga ima. Tako da evo, ja preferiram urmu kao zaslađivač gdje god to mogu, i u ovoj toploj čokoladi će biti urma u sva 3 recepta koje nameravam večeras da vam dam. Verujem da će vas neki veoma iznenaditi i evo, nadam se da ćete ih probati. Naravno, nijedna topla čokolada ne ide bez kakaa, ali ja ću vam dati nekoliko recepata i naravno reći ću vam prednost toga ako biste koristili rogač umjesto kakaa. I kada ih uporedite ovako na blic, ja ću raditi mnogo emisija o tome gdje ću vam dati mnogo detaljnijih podataka o sličnostima, razlikama, prednostima i manama. Tako da evo, ja vam sada samo ukratko mogu da kažem da rogač ima 2 puta više kalcijuma i magnezijuma nego kakao, da rogač nema kofein, da rogač nema oksalne kiseline koje mogu da ukradu taj kalcijum i da naša krv nema dovoljno kalcijuma, pa tako ni naše kosti, što je jako važno za decu. Dalje, rogač ima svega više od kakaa. Znači ima veću količinu A vitamina, ima veću količinu svih B vitamina osim B5. Znači svih drugih B vitamina u rogaču imate više. U rogaču imate više mangana, imate više bakra, imate više vlakana. To su sve tabele koje su naučno dokazane. Dalje, ima više kalijuma. I ono što je bitno, veoma bitno da kažem, da deci do 12 godina ne treba davati nikakve kofeinske napitke u koje spadaju ne samo kafa, ne samo energetska pića, nego i kakao. Znači do 12 godina
pravilo je da deca do 12 godina unose 0 kofeina. Znači, to ima neke svoje razloge, jer kofein ima uticaj na naš centralni nervni sistem kao i kokain i amfetamin, što je zaista, može da bude rizik kod mnogo dece, ali vidite, deca danas jako puno jedu sve te slatkiše koji su prepuni ne samo kakaa, ne samo masnih kiselina, ne samo šećera, nego kad se sve to skupi, to jako dovodi do toga da se organizam disfunkcionalno ponaša i na taj način dođe lako do bolesti. Inače, kada poredite kafu i kakao, naravno kako ima duplo manje kofeina nego kafa, kofein može da izazove glavobolju, nervozu, nesanicu. Tako da, ako se ipak odlučite da dajete vašoj deci slatkiša koje su prepuna kakaa ili energetskih pića, nažalost viđam ponekad ujutru da majke vode decu koja imaju pospana lica, ali u ruci drže energetsko piće. Znate, to je za mene bio strašan zločin koji sam videla, ali evo, ništa ne mogu da promenim, osim na ovaj način da vam kažem, da vam ukažem i da vi možete kasnije nekome da kažete, jer znanje je sve. Ako imate znanje o nečemu, vi ćete znati i da se korigujete. Ako ga nemate, vi ćete praviti greške i dovesti organizam i vaš i vaše dece u vrlo nezavidnu situaciju. Ono što je veoma važno, a to je da rogač nema kofeina i da zato možemo da ga koristimo. Jedino kada poredite rogač sa kakaom, vidjet ćete da rogač ima duplo manje proteina nego kakao. Znači, to je prednost, ali sve ostalo je mana što se kakao tiče u odnosu na rogač. Ja zaista jedino što žalim, a to je što na našem tržištu nemamo da nađemo taj praškasti rogač koji mnogo, mnogo više ukusom podsjeća na kakao, ali nema kofein i nema oksalnu kiselinu. Pa evo, rogač ima jako lep ukus. Rogač je čak i slatkast. Kakao je gorak. Ako mu ne dodate zaslađivač, vi ne možete da ga koristite. A kakao je sladak. Njega možete da koristite i da napravite onu čokoladu koju sam vam predavala recept samo sa rogačem i kokosovim uljem. Znači, i dobijete slatkast ukus koji ne morate da šećerite. Tako da, evo, ja vas molim i predlažem vam da probate da napravite nešto sa kakaom i da vidite da ima jako lep ukus i verujem da će se to dopasti i vašoj deci. Prvi recept koji ću vam dati, to će biti kombinacija urmi, rogača i lešnika. Htjela bih samo da vam skrenem pažnju na lešnik. Biće pečeni lešnik koji ima jako lep onako ukus kao orašasti plodovi, ali još lepše, još nekako primamljivije za ukus. Inače, lešnik, ja ne znam da li vi dajete to vašoj deci da grickaju, ali reći ću vam samo ukratko da lešnik ima najviše mangana od svih orašastih plodova. Da lešnik ima najviše bakra od svih orašastih plodova. Da lešnik ima najviše kalijuma, B3, B6 i B9 od svih orašastih plodova. Lešnik još nešto ima najviše od svih orašastih plodova, a to su mononezasićene omega-9 masne kiseline koje regulišu hormone, koji štite organizam od tumora, pogotovo tumora hormonski uslovljeni, što je veoma važno za našu decu i onu mlađu i onu koja su u nekom periodu puberteta, kada sve u organizmu nekako previre, kada hormoni, da kažem, mogu da prave velike oscilacije. Evo, dajte svojoj deci lešnik. To možete da date u obliku tople čokolade. To možete da date kao dodatak nekoj kaši od ovsenih pahuljica. To možete da stavljate u vaše kolače koje pravite. Ali to možete naravno da date deci da grickaju. Zašto bi deca jela smoki i čips kad mogu da jedu ovako nešto što će ih zasititi? Jer vi kada date detetu da gricka lešnik, on ne samo da je ukusan, on je zasitan. On će organizmu da da jednu energiju i snagu. E-vitamin, lešnik će podmiriti 30% E-vitamina vašem detetu sa 30 grama svega. Pa prema tome, hajde da napravimo, da doprinesemo zdravlju naših bližnjih i da promenimo nešto na bolje u našim navikama. I evo idemo sa našim prvim receptom. Tu je 30 grama pečenih lešnika. Ja neću da ih ljuštim. Vi, ako vam smeta ova ljuska, možete da je oljuštite. Tu je naravno rogač
koji nažalost vidite kako je krupan, pokušat ćemo još malo da ga sameljemo i znači to je otprilike 1,5 kašika rogača i tu je i 3 urme, možda vam je ovo preslatko, možete i sa 2 jer je rogač sam po sebi sladak, ali evo sljedeći korak koji ćemo da napravimo, samlećemo lešnike i urme. I evo sad ćemo da sameljemo lešnike i rogač zajedno, a urme ćemo da dodamo naknadno. I da vidimo kako nam je samlelo to, pa evo nije loše uopšte, pogledajte tu. I sad ćemo tu da dodamo urme, naravno prvo ćemo da ih očistimo, ne morate uopšte da ih ljuštite jer će se ta kožica potpuno samleti. Evo, to bi bilo to i sada dodajemo toplu vodu, da bi to bila topla čokolada, onda ćemo da dodamo vodu. Naravno, sve zavisi koliko su vam samleveni elementi koje smo dodali, pa od toga će zavisiti da li ćete malo da dodate nečeg ili ćete manje vode, ali ovo sad opet ide na mlevenje i mućenje. I da vidimo kako to izgleda, trebalo bi da bude onakve gustine kao jogurt i baš takav i jeste. Ja volim takav, vi možda volite i ređi pa možete da dodate i pogledajte, dobili smo prelepu toplu čokoladu, pogledajte kako to lepo izgleda. Nadam se da će se ovo svideti pre svega vašoj deci. Cilj mi je da stvarno deca počnu da jedu više orašastih plodova jer im je to za zdravlje mnogo potrebnije i nadam se da će im se i svideti. Evo, probajte i vidjet ćete da je ovo izuzetnog ukusa. Ovo može deci naravno da bude i kao užina, može da im bude i kao neki period da premoste kad im se jedu grickalice, a ne jede im se ništa drugo. Pa dajte im ovo da popiju, vidjet ćete da li će posle tražiti grickalice, ja vam garantujem da neće. I ovo bi bila jedna odlična topla čokolada za decu do 12 godina. To bismo mi trebali da dajemo našoj deci do 12 godina. A da vidimo šta bismo mogli mi koji volimo. A evo ga i za odrasle. Tu će biti suncokret, tu će biti kakao i naravno kao zaslađivač urme. O suncokretu sam vam mnogo pričala, možete da pogledate moj klip od prošle sedmice. Ono što je jako važno da suncokret od svih semenki ima najveću količinu E-vitamina. U 30 grama suncokreta je sva količina E-vitamina koja nam je potrebna dnevna, pa evo vi koji imate nizak nivo E-vitamina, osjećate se umorno, ostarelo, vaša krv nije kako treba, evo ovo je trenutak da unesemo E-vitamin kao važan antioksidans i antikancerogen. I idemo prvo da pomešamo suncokret, da meljemo. Možemo da dodamo i kakao, za odrasle kakao. Ovdje otprilike ima 12 mg kofeina. Za odrasle nije mnogo, ali ipak nemojte ovu toplu čokoladu da pijete uveče jer možda ne reagujete dobro ni na to malo kofeina. Tako da, evo, za sve one koji ne žele da se odreknu kakaa, napravit ćemo i jednu toplu čokoladu sa kakaom. I idemo sada meljemo. Dodajemo urme. Možda ovdje možete da stavite još koju urmu, jer ova topla čokolada traži malo više šećera, jer je kakao gorak, ali hajde da stavimo, da dodamo sada toplu vodu. Dodajemo toplu vodu i idemo na mlevenje. I da vidimo kako je ovo ispalo. Jako lepo, naravno ovo je san snova.
I evo ga, evo je topla čokolada za odrasle sa kakaom. Pogledajte kako lepo izgleda, pogledajte kako je gusto i prijatno, jako lepo čak i miriše i ukus je fantastičan za, dakle, topla čokolada za odrasle. Imali smo i toplu čokoladu za decu, a sad ćemo da napravimo toplu čokoladu za one koji vole taj ukus kakaa, ali vole i zdravlje. Pa hajde da napravimo nekakav kompromis. I evo trećeg recepta koji će vas, verujem, najviše iznenaditi. Prosto to je jedan mali trik kako da zavaramo našu decu i da pojedu ono što možda ne vole da jedu, a da im bude ukusno. I evo, ovo je peca ili pečena tikva koja je narandžasta, pogledajte kako je lepa, vrlo je i slatka, puna je vlakana i puna ovog narandžastog beta karotina koji će poboljšati naše oči, koji će nam dati imunitet, lepten i mnogo toga još, jedan jak antioksidans i antikancerogen, pa hajde da to sameljemo i da nam to bude baza. Od dodataka da to liči na toplu čokoladu bit će rogač, bit će uglavnom rogač i malo kakaa, koliko da zavara ukus, i ovaj ovde začin koji vidite, to je cimet, koji će mu dati jedan prijatan ukus, tako da deca neće znati šta piju i vrlo će im se dopasti, vidjet ćete. Evo da stavimo to i naravno 3 urme koje sam već očistila. Evo, stavit ću i te 3 urme očišćene i evo ove dodatke koji će nas podsjetiti da se ipak radi o toploj čokoladi, naravno topla voda. Inače ovdje budite oprezni jer pečena tikva može da daje veliku gustoću, tako da sad ćemo da vidimo da li će biti to dovoljno vode ili ćemo još malo vode da dodamo. Idemo na mlevenje. I da vidimo sad šta smo dobili. I ovo je prilično gusto, vi možete i ređe, meni se ovako baš jako sviđa. I evo ga, sad ćemo da vidimo. Pogledajte. Da. Probajte, ako vam nije dovoljno retko, dodajte malo vode, ali vodite računa da dodate još koju urmu da bi to deci bilo slatko. Probajte, to mora deci da se svidi prvi put kad probaju, da bi posle to hteli da piju. Na ovaj način će uneti jednu odličnu namirnicu koju inače ovako kad im ponudite obično kažu bljak. Pa evo, ja se nadam da sam vam dala dobar predlog. Naravno, ovo je samo jedna od kombinacija. Vi možete mnogo više kombinacija da napravite, da date mašti na volju. Evo, 3 recepta za najzdraviju toplu čokoladu sam vam predala, a vas molim da to i upotrebite. Ova je za našu decu, ova je za odrasle sa najviše kakaa, a ova je mali trik za našu decu i za njihovo zdravlje, čini mi se da vredi. Pa evo, uživajte u ovim zdravim napicima svakodnevno i neka vam je na zdravlje.